Poštovane kolege, dobar dan i dobrodošli na preskonferenciju uoči utakmice koja se igra sutra sa početkom u 16 časova u Čevaravu između Novog Sada i Loznice. Na samom početku presa obratit ćemo se šef stručnog štaba Novog Sada, gospodin Branko Žikić. Izvolite. Hvala. Dobar dan svima. Nešto smo najavili pred utakmicu u Šapcu. Naravno, nismo mogli sa sigurnošću da tvrdimo, jer ogroman respekt prema protivniku zaslužuje Mačva, ali smo na kraju uspeli u tome. Najavili smo da bi nam jedna pobeda vratila mir u kuću i vratila na poziciju na tabeli na kojoj se trenutno nalazimo. To smo i uradili i mislim da je pobeda došla u pravi čas. Igrači su bili ti koji su izdali najveći teret i naravno na njima pripadaju ogromne zasluge. Ostalo je još malo do kraja, kad kažem do kraja, mislim do kraja regularnog dela i mislim da smo uradili jedan dobar deo posla, ali ono što treba da uradimo je da popravimo, ne da popravimo, nego da ponovimo utisak od prethodne utakmice protiv gde smo se mnogo fizički istrošili i naravno jako malo vremena imamo da se spremimo za to sutra. Dolazi nam u goste ekipa Loznice koja je promenila malo stručni štab, dobila neku novu energiju, slavila prvi put posle 10 meseci u prethodnom kolu protiv Zlatibora i sigurno će im ta pobeda dodatno doneti neku energiju pred kraj prvenstva. Naravno, ulozi su različiti u ovoj utakmici, ali su mnogo veliki. Ulog Loznice je da sačuva drugoligaški status. Opet mi imamo neke druge ambicije, neke druge ciljeve i apsolutno preuzimamo ulogu favorita kad igramo kod kući. Ono što moramo da budemo previše strpljivi kako bi bili mnogo disciplinovani i skoncentrisani na njihov gol. Naravno, treba da budemo dosta kompaktni i da pokušamo da iz kvalitetne igre, a hvala Bogu imamo dobar roster za to, pokušamo da pobedimo. Neće biti lako, ali sam siguran da ekipa može to da iznese. Ono što imamo obavezu da još jednom se izvinimo publici koja je došla u prošlo kolo i da popravimo utisak da proteklo kola smo izgubili kuću od Mitrovice ubedljivo i siguran sam da to oni nisu zaslužili. Tako da, dodatni motiv plus što bi nam pobeda donela određen mir pred poslednje kolo, pred praznike i učvrstila nas na tom mestu koje vodi u baraž za kupon Super lige. Kadrovska situacija je dobra, svi igrači koji su bili u Šapcu mogu da konkurišu. Ono što je jako bitno za nas, a tiče se napada, vraća se prva violina Novosadske filharmonije i mislim da ćemo sa njim biti sigurno jači u napadu i da će se muzika čuti na kraju sutrašnje utakmice, a samim tim proslaviti pobedu. Toliko od mene. Hvala vam. Sada ćemo se obratiti i možete da pobedići. Dobar dan. Sutra nas očekuje jedna tvrda utakmica protiv ekipe Loznice. Jedan motiv više za nas je to što igramo u našoj kući pred našim navijačima kojima treba da popravimo utisak od prošle utakmice. Daćemo sve od sebe i potrudit ćemo se da uzmemo sva tri godine. Hvala lepo, da li imamo nekih pitanja? Ako ne, hvala svi. Hvala.